Ja sam tu! Paz, paz! Mogu kemo. Odavde ga niko živi. Čekaj. Čekaj, sad ću ga ja. Neka. Joj, kako je sam kljuo. Si vidio sili? Ima dva. Jel bio radio? Jest. Ne znam da li je bilo, si to i na mjestu. Nisam to vidio. Dobro sam ja stao. Ovo ti stao ekstra. Ekstra si ti stao. Bravo. Ekstra. Gdje ti? Možete slikati? Ja, sad ću me slikati. Čekaj, da ja jednom gledam. Hajde. I ti, Mohamed, je pretkrim. Čekaj.